Dobrodošli, poštovani gledalci, u još jedno izdanje emisije Život grada. Poslednja nedelja u 2021. godini. Mnogo toga se dešava krajem ove godine u Novom Pazaru. Ima lepih stvari, dešavaju se i neke ne tako lepe, nažalost, pa je danas i proglašen dan žalosti u Novom Pazaru zbog tragične pogibije četvorice mladića sinoć na magistralnom putu Novi Pazar-Lukare. Odloženi su brojni koncerti i neke zabavne manifestacije koje su planirane do kraja ove godine u Novom Pazaru. Ono što je svakako obeležilo današnji dan, ali i jučerašnji, jeste poseta predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Zlatiborskom i Raškom okrugu. On je danas obišao radove na putu Novi Pazar-Tutin, zatim fabriku nameštaja Ekstra San u Ribarićima, a također je bio i u opštoj bolnici Novi Pazar. Na početku svakako emisije pogledat ćete kako su te posete protekle i negde šta su ključna, da kažem, obećanja, ali i ključne rečenice predsednika Srbije koji je, eto, došao krajem ove godine u naš kraj. Negde pri kraju emisije u tom drugom delu imat ćete prilike i da vidite jedan interesantne razgovore. Naime, taj deo emisije jeste podržan u okviru projekta Evropa je s nama, promocija Evropske unije, odnosno vrednosti Evropske unije u jugozapadnoj Srbiji u kontekstu oporavka od COVID-19, kojeg implementira Kulturni centar Damad u saradnji sa gradskim upravama Novog Pazara, Sjenice i Tutina, a finansijski podržanog od strane ambasade Nemačke u Srbiji. I pogledajte koje nas to teme čine delom Evrope i kakav je lokalni aspekt sa koga sagledavamo, odnosno reagujemo na pojave, kako komentarišemo ono što nam se dešava. Na početku, dakle, idemo na rubriku Šta se radi. Samo dve reči da kažem ljudima pre nego što uđemo. Dakle, i ovaj put od Pazara pa sve do Mehovog krša biće ponovo urađen i dobro urađen. Novi Pazar, Tutin, već oni kažu do juna, pre će biti do maja ćemo da završimo. Radimo autoput do Duge Poljane i kasnije do Boljara. Dovodimo gas. Radimo bolnicu, odnosno napravit ćemo pravi klinički centar u Novom Pazaru. To je ono što možemo da uradimo. Ako vi imate još nešto što možete da mi kažete da vam je važno, recite mi. Slušam. Slušam, Mesure. Imamo jedan put u dužini 700 metara. Gde je, Mesure, taj put? Stari put, 100 godina ovde dole, kada se pošli iz Ribarića, sa leve strane. Taj put je stariji nego ova magistrala. Molili smo našu vlast, prošlu i sadašnju, njihovi članovi dok su 300 metara su asfaltirali, naš deo puta nisu, tih 700 metara otprilike. Sada će to putiti? Da. Prošla vas, rekla nam je pređite kod nas, mi ćemo asfaltirati. Rekla nam asfaltirati to nas i Mljajić i Vučić. E, liči mi to na Salika. Ja neću o tome da pričam. Stani, Mensure, stani, da završimo to. Pošto ja to neću da slušam. A stvarno neću, da se ne naljutite, pošto neću da ulazim u to. Ovde imate tri bošnjačke partije oko kojih se koplja lome, neću da ulazim u takve stvari. Neću da slušam ni o ovakvim, ni onakvim partijama. Dakle, nije problem nikakav, to ćemo mi da uzmemo na sebe i to ćemo mi da rešimo. I to ti nije uradila ni moja partija, ni bilo čija,
to je uradila ova država, zato što je to njen posao i da pomogne narodu ovdje. Hvala, Mensure. I da dalje ne slušam, jer nemamo više para, da vam to kažem pošteno. Sve ovo kad uradimo, kad vam ovo uradimo, sasvim... Joj... Znao sam. Stavka 350 miliona. Sitnica. Ne, u stvari, 35 miliona. Taj put, koji se deca najviše idu u školu. Taj put je vlasni. Mensure, dogovorili su. Dogovorili smo se. Samo da vidim gdje... Za vas, može, ne mogu da odbijam da vi pitate. Ja sam majka troje maloletne dece, diplomirani sam socijalni radnik, imam položen, Mera Đuđević, imam položen stručni, da, iz Tutina, imam položen stručni ispit. U nekoliko navrata sam pričala sa direktorkom Centra socijalne rad u Tutinu, ima dva upražnjena mesta. Da, posao je u pitanju, ali odgovor iz ministarstva, znači, nam ne dozvoljava ta dva mesta. Na, znači, ima dve godine upražnjena mesta su. Ovdje sa Suzanom Paunović razgovarajte, molim vas, neću da vam obećam, jer bi tako, ako bih tako delio radno mesto, bio bih lažov i nikad ne bih uradio. Pa razgovarajte sa Suzanom Paunović da vidite možemo li tu da pomognemo ili ne. Ona je ovde, evo je ovde, pored mene, ona će ostati ovde sada da razgovara sa vama. Prema rečima predsjednika opštine Vladimira Babića, najviše novca u narednoj godini opredeljeno je za investicije, a primarni cilj je širenje putne infrastrukture na drugoj obali Lima, prema naselju Hašimbegovića Polje u pravcu Zaluga. Mi imamo velike planove sljedeće budžetskoj godini, opet uz pomoć Vlade Republike Srbije želimo da pređemo na drugu stranu obale Lima, to je da radimo ovo mjesto zvano Hašpolje, o kojoj je godinama čuvano i u njemu je bila blokirana gradnja, tako da imamo obećanje Lidlu da ćemo srediti infrastrukturu, opremiti saobraćajnicu ka naseljenom mjestu Zalog, što želimo ozbiljno da radimo. Ovogodišnji budžet, za razliku od prethodnih, specifičan je po tome što nisu precizno definisani putni pravci koji će se asfaltirati u narednoj godini, već je novac zbirno bilansiran na konto infrastrukture. Ne možemo odjednom da sagledamo koji je to obim poslova, koliko će nam trebati sredstava da uradimo te saobraćajnice koje su nam u sljedećoj godini, da kažemo, najbitnije. Zato smo ostavili u jednoj celini radi lakše prebacivanja sa stavke na stavku, to je sa apropriacije budžetskih stavki. Nadamo se da ćemo uspjeti da realizujemo taj deo i taj ambiciozni plan. Opozicija smatra da se budžet ne može nazvati investicionim, već da se njime samo predviđa povećanje broja zaposlenih u opštinskoj upravi i javnim ustanovama. Osnovna karakteristika ovog budžeta jeste što se njime predviđa povećanje broja zaposlenih kako u samoj opštinskoj upravi, tako i u javnim preduzećima i drugim institucijama koje su pod nadležnosti lokalne samouprave. I to se jasno vidi iz samog predloga budžeta. Samira Ćosović prva je dama koja je izabrana na funkciju zamenika predsjednika opštine Prijepolje. Ona će na tom mestu naslediti Esada Hodžića, koji je podneo ostavku zbog neslaganja sa izborom Mersida Mekića za člana opštinskog veća. Ćosović smatra da neće biti lako naslediti Hodžića na toj funkciji, međutim obećava predan i posvećen rad. Neće biti lako, ne samo zato što opština Prijepolje ima puno problema koje treba rešavati, ali ću se truditi svakako da budem dobar saradnik i predsjedniku opštine i opštinskom veću. Dodatni teret predstavlja i to što ću zameniti Esada Hodžića, koji je i prema rečima predsjednika i prema saznanju svih nas koji smo bili njegovi saradnici, a i prema rečima mnogih građana, bio neko koji je bio zaista maksimalno posvećen. Odbornici su usvojili plan i program poslovanja regionalne sanitarne deponije Banjica za narednu godinu, dok je Dževadu Beganoviću, aktuelnom VD direktoru komunalnog preduzeća, produžen mandat za još jednu godinu. E sada slijedi deo emisije koju sam najavila. Evo kako o nasilju na društvenim mrežama razmišljaju mladi popularni influenceri iz Novog Pazara. Pa što se tiče tih negativnih komentara, to je nešto što uvek bilo, ali ja sam izričito primijetio, na primjer, na TikToku baš je to nekako u većoj meri.
jer nekako TikTok je društvena mreža gde nužno neko će se da te gleda, jer postoji taj For You page i ti tu, iako nekog ne pratiš, izaći će i mora će da te vidi. I onda to više izaziva ljude da pišu razne stvari, uglavnom negativne, i nekako se svi kriju iza tih nekih lažnih profila i baš u nekoj većoj meri to sve predstavljeno na TikToku. Ja što se mene generalno tiče u toj situaciji, počeo sam, to je nekako raslo polako, ali ja sam se od uvek od starta, pa i do dana današnjeg, trudio nikada ne gledam te komentare. Ja sam prvi, možda pola godine, ima ta neka opcija kao da mogu da se sakriju te neke određene reči, da ljudi ne pišu, nakon toga sam i to isključio, jer samo sam se fokusirao na dobre stvari koje mi ljudi pišu, i onda jednostavno to me teralo i guralo da nastavim dalje, a da sam se više obazirao na te loše stvari, verovatno bi u nekom momentu pukao i prestao s time. Dobro, ali video si u svakom slučaju po neki komentar, video si šta se prosto piše. Ima toga i dalje pišu, i verujem da će da pišu i dalje, ali jednostavno to je tako. Sad, ljudi generalno... Ne može da te pogodi toliko, verovatno neki da. Komentar ne, neki ne može da, da ništa da, ne... Da, ima tih nekih komentara, to sam im prije pričao, baš me pogađa za ovde, za sredinu, kad mi pišu ljudi baš iz Pazara, koji baš navode kao primjer, ti si bruka za ovaj grad, ne znam, nemoj ovde uopšte da dođeš, mi tebe ne prihvatamo u Pazaru, baš sam letos iz dosta da onako snimio neki video, kad su zatvorili ulice, ono, kad se šetalo, ja sam nešto tu snimao, bla, bla, oni su, tu su baš ono napljivali kao, ti si sramota za ovaj grad, ne znam kako šetaš ovim ulicama, ja da sam te video uživo, ja bi te prebio, itd., itd. Ali nekako, ja se samo u toj situaciji, baš na primjer kada je taj video u pitanju, setim, aha, oni su mi svi to opisali, a uživo mi je 50 njih i prišlo i reklo da sam super, i rekli da sam im presmešan i prezanimljiv i samo tako da nastavim. Tako da sam tako napravio neku paralelu. Više mi znači neko ko ima hrabrost i uživo da priđe i da mi kaže sve te lepe stvari, nego neko ko se krije za lažne profile i za lažnog imena i slike i da piše negativne stvari. A šta ti je donelo tolike pratioce? Pa... Šta misliš ti da ti je to? Pa mislim da je definitivno moja baba, što se tiče njenih... komentara. Morala sam da uđem da vidim, moram da kažem, da baka je... Da, baka je broj 1. Opuštena i baka je super što je dopustila da je prvo snimaš. Da. Naravno, i da to objavljuješ. Da, one... Svi mi nekako članove porodice volimo da nekad snimimo i da... Ali se ne usuđujemo da objavimo, jer oni prosto nisu za to, ali baba je... Baba je u fazonu, još malo mi je ostalo života, što da ne budem zvezda. Uspela u tome. Jel našla sam našo babi dečka? Ne. Zavidala sam, ne, ne. To mi je bilo najsmešnije kada ste tražili, ona je komentarisala prosto ponudu. Ne, ne, neće ona naći nikad, zato što ona samo voli sebe i sebe stavlja na prvo mjesto, tako da niko nije ni potreban. Ali ne, to što ste pitali, generalno, nekako najveći broj, najviše je ta brojka skočila kad su krenuli ti neki videi sa njom. Valjda su ljudi najviše vidjeli da je to nešto 100% prirodno, mislim i generalno su moji videi 100% prirodni. Ali od nje nekako se vidi taj stinski humor koji izlazi iz nje, pogotovo ovde je smišno ljudima iz Pazara, kao nije bilo to dosta da se vidi neko ko baš onako istinski priča i... Komentariše i prosto da. Je ona potpuno prirodna, potpuno je baš briga. Da. Šta priča, odnosno to ne razmišlja mnogo nego ti kaže ono što je pade na pamet. Ena, kakvo je tvoje iskustvo sa društvenim mrežama, puno te ima na njima, onako si aktivna, šta si ti sve doživljavala, ajde tako da kažem. Što se tiče društvenih mreža, prije svega popularnost. I ne mogu da kažem da sam popularna kao i Uroš, ali svakako nailazim ja na dosta hate komentara i našla sam se u raznim situacijama, i dobrima i lošim. Evo, krenimo od početka zapravo. Još kao malo, mnogo sam voljela da snimam sve što radim, gde god idem, gde god se nađem, da snimam sebe, članove porodice. To mi je bilo onako mnogo zanimljivo i zapravo u početku to nisam nigde postavljala, jer nisam videla da postoji potreba za tim. E onda u jednom periodu kad sam bila baš mala, možda sam imala 5-6 godina, počela sam to da postavljam i da šaljem prijateljima prvo. Kad sam malo odrasla, počela sam to... Već ja sad slušam. Imaju telefone, već polako padam dole. E onda već sa 10 godina počela sam to da postavljam na YouTube-u, napravila sam svoj kanal.
i u školi, u odeljenju su me dosta drugara me zezalo, zbijali su šale na moj račun, ali mene to motivisalo i nisam ni lazila na veliki hejt jer nisam ni bila toliko primećena, nije bilo, nisam dostigla tu neku veliku popularnost, dok na ovom TikToku mnogo je lakše da dostignete neki veliki broj pregleda jer postoji, kako računaš, taj For You page. I generalno sad kogod, na primjer, evo, iz Novog Pazara da postavi nešto, svima nama koji smo na TikToku će to da izađe, svi ćemo to da vidimo. Zanimljivo je da se meni zapravo na TikToku i nisam naišla na mnogo hejta i nisam se našla u nekim baš neprijatnim situacijama. Tu su naravno nezaobilazni su komentari, loši, u smislu pazi ovu malu kako se ufurala, kako je smešna. Da. Ali ja kad vidim te hate komentare, ja mnogo volim da čitam hate komentare, oni su mi zanimljiviji od ovih pozitivnih. Vrlo često i odgovaram na njih, ali ne da započinjem neke svađe ili da odgovaram na to istom merom. Vrlo često se desi da i moji prijatelji odgovaraju na te loše komentare za mene, da me brane i onda tu nastaju svađe, to brišem. U tim slučajima izbrišem te hate komentare. Ali vrlo često odgovorim na neki pozitivan način, pokušavam sve da okrenem na šalu, da i ja sama sebe počnem, jel, da ismevam. Ali našla sam se, u 8. razredu sam se našla u jednoj veoma neprijatnoj situaciji i tada je za mene Instagram bio broj 1. Moj život je bio Instagram. Sve što radim moram da snimim, da postavim. Desilo se da sam jednog dana, baš kad došla sam iz škole, i sad, normalno, tradicija, rutina, ulazimo na Instagram da vidimo šta se radi, ali ja ne uspevam, šta se desilo, javljaju mi se, zovu me prijatelji, Ena, jesi li me blokirala, šta je ovo? Meni je neko hakovao profil. I ja sam prvo mislila da je to nešto trenutno, da je neki bug u pitanju. Zvala sam sve moguće ljude koje poznajem da provere da li imaju moj profil, da li mogu da me nađu. Pošto se ja inače bavim programiranjem, imam dosta prijatelja koji su u toj struci, odrasli, iskusni. Oni su mi pomogli i zapravo sam preko nekih prijatelja iz Beograda saznala da je neko platio to da meni neki čovek hakuje profil. I kasnije sam također saznala da su to bili neki moji prijatelji, to jest poznanici, osobe koje ja poznajem. I to mi je onako stvarno bilo čudno, jer ja nikad nisam postavljala nikakve ni provokacije, ni ništa loše, uvredljivo. To su bilo samo moje neke slike i snimci iz fotografije iz privatnog života. To je onako bilo baš loše. Ja sam, mnogo sam bila tužna, plakala sam jer tu sam stvarno postavljala sve i svašta, nigde to nisam imala sačuvano, ali eto, i to sam rešila, vratila sam i taj profil. I onda si krenula da se baviš programiranjem, u stvari posle toga je rekla si... I to mi je motivisalo, zapravo što god se to loše desilo na tom i TikToku, Instagramu, YouTubeu, sve me to samo dodatno motivisalo da napredujem, da poboljšam sebe, za razliku od tih ljudi kojih ima dosta danas, koji se ne bave sobom nego tuđim životima i stvarno ima dosta tih osoba koje pišu hate komentare. Pratili ste još jedno izdanje emisije Život grada. Ponovo se vidimo sutra. Budite uz program Radio Televizije Novi Pazar.